Destiny mi familio, evo novog videa posle malo dužeg vremena, a znate svi zašto ako ste gledali moj Discord ili pratili community postove. Uglavnom razbolao sam se bio i kao što vidite po samom glasu i dalje sam onako malo da kažemo bolesnikav. Ne toliko, mogu da snimam, tako da nastavljamo dalje sa snimanjem, bar se nadam. Tako da, kao što vidite po današnjem naslovu, kupit ću znači novu mašinu, to jest i prvu mašinu za krompir koju ćemo imati, znači posle koliko epizoda, prva mašina za krompir, da, i to ne bilo koja, nego vrlo, vrlo profesionalna mašina, tako da, ako već nisi i ako želiš još balkanske farme, obavezno ostavi like na ovaj klip, rokni to crno dugme, subscribe i uključi sve notifikacije. Također možda kupiš i moj merch, imate link u deskripciji, imate dosta u cijeloj Evropi, podržite brata, a mi idemo na novi video. I evo nas ljudi moji na balkanskoj farmi. Trenutačno sam i napravit ću malo iznenađenje za radnike da vide koju mašinčinu ćemo da kupimo danas. Znači, ovo neće bude bilo koja mašina. Ovo je, znači, ljudi, jedna, da kažemo, od najboljih, ja mislim, ikada koje sam vidio ovako za krompir ili tako nešto. Znači, zaista onako izgleda perfektno. Ja neću nešto mnogo da dužim. Idemo odmah to da kupimo, idemo odmah da se bacimo na posao zato što imamo mnogo krompira na one dvije njive i moramo to da rešim. Evo nas ljudi kod shopa i radi se znači o ovoj ovdje mašini. Iako piše Build Technology, ova je mašina Terados Holmer Exact Multi Harvester, znači koji izgleda ogromno i nenormalno. 626 konja, ide 60 na sat, maksimum 60, moj koš. Pogledajte koliki koš ima, bok te video. Možemo jači motor da mu stavimo, ali 626 konja misli da je sasvim dovoljno. Možemo i BKT gume da mu stavimo, što ćemo definitivno uradimo, zašto su u ovoj igri BKT gume najbolje. GPS nećemo, fuj GPS. Šta nam je ovo, nemam pojma šta je ovo. A možemo i boju da promenimo. A brate, šta je ovo, e. Ovo plavo mi se čak i sviđa, iskreno. Ali mogli bismo i neku ovako crvenu u... Ili da ga metnemo u crnu full. I ovako crn je iskreno baš cool. Bol mi ova plavamo lepo stoji. Dosta onako zanimljiva boja, vidima zlatna. Zlatna boja. Čak i ova žuta je fora isto. A mislim da mu ova plava najbolje stoji realno. Tako da ostavićemo za sad ovu plavu. A vi mi napišite dole u komentarima što mislite. Da mi to možda kasnije promenimo, vidjet ćemo. Ostavit ćemo i ovo ovako sve. Žurio sam tablice, može. Znači košta će nas 200.000 sama mašina. Što nije puno. S obzirom po kojoj mašini se radi. Naravno, u prošlim serijalima smo imali ovo malo govance, ali ovo će da bude mnogo druga priča. I bome, velika mašina. A, idemo sada da uzemo i header za ovo čudo. Znači, to se nalazi ovdje. All in one standard. Znači, 20 na sat ide 5,4 metara. Može trsku, može šećernu repu, pamuk i krompir. Da, skup. E sad što se tiče pamuka, stvar je u tome da može da skuplja pamuk, ali ne može da pravi one bale, a onda morate da taj pamuk direktno prodate, znači ne može u prikolicu stavljati, jer to ne postoji u igri, tako da, eto. Uglavnom, to je to, evo i ovo isto te boje, tako da, ne, ništa, klas, ništa to. Uglavnom, to je to, HR12 Holmer Exact All in One Standard. Okej, zakačio sam ovo i pazite vi kolika je ova mašinčina, brale. Da imamo unutra kako izgleda, imamo lepi tu tabletić jedan, onako cakan dosta. Dosta onako lepo izgleda je. Imamo i klimicu tu, radio, svetla, milion svetala. Baš je odrađeno onako profi priča, brati. Baš profi priča. Imamo tu i pomoćno sedalo. Malo samo idemo čudno, zato što ovo, kao što sam rekao, nije obična mašina. Čekaj, steering left, steering right, all wheel steering. Eto, brate, šta je ovo? Kolika je ovo mašina, ljudi moji. Ovo, da mi je neko rekao da ćemo ovo da imamo na balkanskoj farmi, ja bih mu rekao da nije normalan. Znači, gledajte mi ovo, brate mili. Kolika mašinčina, brate, nemam reći. Ali opet stanemo na put bez problema. Jeste da zauzimamo ove trake. Ali vrate, kako da ne zauzimaš ove trake kada je ovolika mašina. E, ali ne čuje se nešto puno ovako unutra. Ima jako dobru izolaciju, to mi se baš sviđa. Baš ima onako perfektnu izolaciju. Spolja onako dosta zanimljivo izgleda. Još jedna stvar koju sam primijetio jeste da može da se unfolda i ovaj header. Vidite kako onda izgleda, vrate. Ništa ne vidiš ovdje naprede. Bukvalno ništa, znači. Ne znam koja je poenta sa time.
valjda da manje zauzima mesta ovaj, kada se uparkiravaš negde u neku garažu i to što je onako skroz okej. Okay. E, mi smo već sklonili, znači, gore one nastavke za krompir, da možemo ovo da pokupimo bez problema, zato što ova mašina ne može da skida i da kupi u isto vreme. E, da kažemo, onako malo lošija stvar, ali zato je brže radi i može i onako dosta jeftinije košta i to sve. A samo skidanje i nije toliko teško, to može da se uradi vrlo lagano, tako da, ono, jeste da imaš dva posla, ali ono, opet, lakše je, jel? Mislim, pogledajte samo kako kupi ovo, brad. Ko usisivač, ono, bukvalno ko usisivač. Pogledajte samo kako izgleda ova animacija i ovo sve kako kupi, kako sortira. Ma, ono, brate, džiđarica što bi se reklo. Sve smo to pokupili, a sad idemo na ovu drugu stranu. E sad, pošto će nam biti problem da ovo ovdje rešavamo, prvo ću da rešim, znači, ovu ovdje stranu, znači na kraju. I onda samo to pokupim i onda će nam biti onako dosta lakše i za okretanje i sve. Možda čak da uradim još jedan taj red ovdje. Tako, mislim da će nam dosta lakše sada biti da možemo da radimo lepo ove redove ovdje. Ali pogledajte samo kako to lagano ide, znači kako on bez ikakvih problema prolazi kroz ovaj krompir, kupi ga, znači kao što sam rekao, kusivač bukvalno i samo ideš, brate, i štancaš. Evo, već smo na 10 tona krompira, što je very nice. Kao što sam rekao, 60 tona krompira stane u ovo. A sad ćemo vidimo koja je cena kada završimo s ovim redom. Nisam tačno siguran koja je cena krompira. Pogledajte koliko krompira, već imamo 13 tona. Znači trenutačno je krompir po zapravo okej cena. Mislim, njemu se nešto cena mnogo ni ne menja, pogotovo ovamo na ovoj osadi, ali možemo da prodamo na PGR-u bez ikakvih problema. Jel, ono, nemamo trenutačno gdje da ga ostavimo, ali ne bi bilo loše da u budućnosti napravimo negdje ostavu za krompir i onda da možemo da ga ostavimo i da sa onim belt sistemima to posle vraćamo i prodajemo, znači kako nam se čefne, jel? Mislim da je to onako skroz okej stvar, da će dosta da nam poveća profit što se krompira tiče. Ali eto, znači već sa 10.000 krompira imamo oko 5.000 i nešto eura. Tako da to je very very nice zapravo. Mislim, kad imate ovako velike mašine, to se jako jako isplati. Mislim, pogotovo ako nemate neke firme i tako to, a mi smo hteli malo onako da proizvedemo nešto drugačije, da ne bude sve jedno te isto da radimo. Naravno, najviše nam se isplati da radimo pivo ili lepac i tako to. Ali treba malo raznovrsnosti, treba malo različitih stvari. E sad, bilo bi dobro da možemo tipa da otvorimo neki restoran, to ćemo tražiti neki mod ili nešto, da možemo da otvorimo restoran i onda, brate, u njemu da ovaj krompir koristimo za razne namirnice, poput pomfrita ili tako nešto. Mislim da bi to bilo onako mnogo cool. Šta vi mislite o tome? Pišite mi dole u komentarima. Mislim da bi zaista bilo onako dosta zanimljivo. Znači, od ove njive smo skupili oko, skoro 30 tona. Mogu misliti koliko će biti onda od ove druge. Ali ajde, ostalo nam je još ovaj mali redić ovdje da pokupimo. Vidite, to dosta ide onako brzo. Zato što jednostavno idemo 20 na sat, brzo se to kupi. To sve jeste malo zdravo vremena da sklonimo ove glupe tabljike i to. Ali kad smo to završili, evo vidite i sami koliko ide lako s ovim čudom. Jeste da morate da sklanjate te stavljike, ali opet mislim da je to ono skroz okej, s obzirom da smo platili samo 200.000, a inače su ove mašine mnogo mnogo skuplje, znači koštaju boga oca. Ako se ne varam, koštaju po ono 500.000, brate, ako ne više. Ali naravno, one skine i stabljiku. Mi isto imaju tako oko 4-5 metara, mislim da je 4 metara ako se ne varam, je ovaj header, tako da imamo i veći header, a jeftinije smo platili samo zato što ova mašina, jel te, ne može da skida stabljike i da usisava u isto vrijeme, ali zato i brže radi i ima i veći kapacitet, a i jeftinija je dosta, što je meni skroz okej trade. Eto, ne znam šta vi mislite, ali mislim da je to skroz okej. Naravno, ovo čudo je mnogo veliko, tako da ćemo morati da vidimo da nađemo neki smeštaj za ovo. Iskreno, nemam pojma gdje bismo mogli da ga stavimo. Možda na onu novu garažu, ali brate, vidjet ćemo, probat ćemo pa ćemo da vidimo. Vidite, na ovoj uzbrdici ipak se malo muči, tako da možda ne bi bilo ni loše da se upgrade malo motor ovoga.
zbog ovih uzbrdica i toga svega. Ali ovako, kada se ide na ravnom ili na nizbrdici, lagano, znači mislim na onoj njivi smo sve vrijeme išli 20. Ovo je baš izgleda bila neka velika uzbrdica, pa smo onda spustili na 10 km. Inače, nadam se da se koliko toliko normalno čujem, moguće da mi i dalje glas onako malo uništen, ali šta da se radi, vrat. Tako vam je to, baš me za Vaskrs uvatilo, vrat. I evo ga, prvi red je gotov i može se reći da smo poprilično puni, tako da idemo po traktor. Evo ga, New Hollandicen moj cakani, koji se dobro i slaže uz onu mašinu. Idemo samo po prikolicu. Ejte kako to sve lagano i brzo ide. Nema zezanja, brate, mislim, ono, vrlo profesionalno. Stanem ovdje sa strane. Aju, čak i ovaj traktor izgleda malo u usporedbi sa ovom mašinom, ne moš verovati. E sada ovo odradimo. I to bi trebalo samo onda da sipi. Da, vidite kako to izgleda. Brate, već se napunilo. Šta je ovo, brate, vili? Čekaj, da ugasimo ovu mašinu da nam ne troši gorivo. Znači, druže, nije ova mašina za zezanje, brate, nikako. Znači, samo od ovoga ćemo dobiti oko 24.000, tako nešto, 23 možda. Znači, prodajemo na PGR, znamo svi gdje je to. Na osadi je čak 610, ali osada je problem zato što moramo preko onog voza, brate, ja ne znam kako to funkcioniše na ovoj mapi. To je onako dosta čudna, da kažemo, stvar koju su dodali u Farming 22, iskreno. Nadamo se da će uskoro da izađe novi Farming, suncem u poljubim, nikako da izađe više. Ali mislim da nam ova mašina dosta lakša poslove, da će nam omogućiti da možemo da radimo na mnogo većim njivama bez ikakvih problema, tako da to je dosta dobro. Idemo sada da prodajemo potato. Prodali smo, ljudi, dobili smo oko 23.000 i nešto, ali je problem što se ova prikolica zabaguje tamo kada se prodaje, malo je to problem. Tako da mislim da ipak nećemo vamo prodavati, nego ćemo prodati gdje je drugdje najskuplje. Vse kolonija, gdje nam je ovo? Aha, tamo. Eto, možemo tamo isto. Samo ne znam šta se tamo nalazi, ali dobro. To je, ja mislim, onaj silos pored našeg, da možemo tu da prodajemo, ako se ne varam. To moramo da proučimo malo. Ali da, vidjeli ste, ono, vrlo lagane pare. Baš me zanima koliko ćemo dobiti sada od ove velike. Ali da imamo na svim njima krompir, pa mislim da bi lagano nekih 150.000 zaradili bez ikakvih problema, ma i više čak. Tako dajmo da krenemo sa poslom, nema stajanja, nema zezanja. Znamo da smo od one manje njive dobili oko 30 tona skoro, što je 15.000 od ona onako male, da kažemo, njive. Mislim da je to najveći profit od svih žitarica, ovako da kažemo, na suvo, što bi se reklo. Naravno, krompir je krtola, nije žitarica, ali opet, kultura je koju možeš da sadiš i da skupljaš. Ali dobro, opet, krompir u real life ne može baš na svako zemljište da ide, to znamo. I naravno, trebaju jako skupe mašine za samo skupljanje krompira i svega. Naravno, mi smo sada u mogućnosti da takve mašine kupimo, jer smo puni para. Ali na početku to nismo mogli da radimo, tako da eto, sada možemo. Evo, prešli smo pola kruga i oko 11 tona smo pokupili. Pošto smo već imali oko 6 tona u košu. Dobro, ide to nekako, ide to polako. Polako, ali sigurno, što bi se reklo. Evo, skoro pa smo završili sa drugim ovim delom. Znači, koliko? Pa, da kažemo nekih 15 tona. Skoro, zapravo i više. Skoro 20 tona, čovječ. Skoro 20 tona smo imali od ovog jednog kruga. Naravno, sad ovi ovdje krugovi će biti dosta manji. Mislim, dosta bit će manji. Ono malo, sve manji i manji će biti. Zato što jednostavno idemo u krug i smanjujemo krug sve više i više, jel? A sviđa mi se koliko brzo ide ova mašina i koliko je okretna. Jako je okretna mašina s obzirom koliko je dugačka i to sve, ono, baš si znadio. Prosto ono ide savršeno, znači baš kako bi ja hteo. To mi je onako baš vrhunski. Mislim da nismo pogrešili, mislim ono, 200.000 nije mala cifra svakako, ali mislim da svakako da smo prošli jako lepo, s obzirom da su inače ove mašine mnogo skuplje od 200.000. A ova sama mašina, kao što vidite, skuplja ovo lagano, radi posao savršen. Mislim da ćemo imati još jednu punu prikolicu, to jest možda čak i još dve pune prikolice. Nisam tačno siguran, ali vidjet ćemo. Pošto je prikolica oko 4-5 tona, ako se ne veram. Tako da, već se polako brižimo punoj prikolici.
Naravno, sve ćemo ovo isprazniti, sve u fullu ima da ispraznimo, ali prvo možda, a dobro, ajde, sada kada smo već došli do, da kažemo, kraja ovog reda, ne bi bilo loše da se, a zapravo, daj da mi odradimo ovo do kraja, da napunimo, znači, punu mašinu, e, onda ćemo da izbacimo koliko stane u prikolicu, samo nastavimo ovo dalje i odemo i prodamo, jel? Tako da, eto, vratit ćemo skoro pola uloženog u ovo čudo, ali mislim da će da nam se isplati svakako ova kupovina vremenom, jel možemo da radimo i šećernu repu s ovime i šećernu trsku, pa i sam pamuk, iako ne možemo, jel te, taj pamuk da pale pravimo, nego mora direktno s ovom mašinom da se iskipa na prodajno mesto. Je malo sranje, ali opet omogućavati da pokupiš taj pamuk, što je skroz okej. Okay. E sad, koji header treba za pamuk, to ne znam. Znači, mislim da ovaj header to neće moći da uradi nikako. Tako da, morat ćemo da vidimo koji bi to header mogao biti. Znači, 54 donice, very, very nice. Ali ima tu još da se šljaka. Ali evo, izgleda da ćemo uspjeti skoro ceo još jedan krug da odradimo. To je very nice zapravo. Znači, evo ga pun je. Sam također podigne header, što je jako cool. Moramo da ostavimo uključenu mašinu dok prebacujemo ovo. Ali svakako ćemo ostaviti uključeno zato što ću ja nastaviti da skupljam ovaj krompir. Neću otići da prodam. Jedino ako baš napunimo još jednu, brate, onda ćemo morati. Ali ne vjerujem da ćemo uspjeti još jednu da napunimo. Možda čak, možda, brate. Sumnjam, sumnjam da ćemo, ali ono, nikad ne znaš, jel? I evo ga, puna prikolica. Brale, mili, kako ludilo, brate. Znači, ovo nije normalno. Tako, vratimo kip i cepamo. A dobro, čak možda i moguće da bude 60 tona opet. Zato što, i već imamo 16. Mala, opet ono sumnjam, ali vidjet ćemo. Znači, već smo 45 tona prodali, imamo još 45, da kažemo, u samoj prikolici. I definitivno, kao što sam rekao, će biti na 4 prikolice, to je sigurno. A da li će 4 da bude? E, to ćemo sada da vidimo. To, ne verujem, ali možda 3,5 da bude, to će biti super. Zapravo, sad kako nešto gledam, možda ne bude ni 3. Na 25 tona smo. A treba nam 44 tona za, znači, još jednu punu prikolicu, znači za 3 pune, to je 120, to je 132 tone krompira, ako gledamo da ima 44 tone, jel? Ali, izgleda mi kao da će da bude ovdje, ima dosta više ostalo ovdje nego tamo, da, bit će sigurno, to je very nice, znači to nam je nekih, da kažemo, 60.000, malo više od... Malo jače od 60.000 eura za ove dvije njive, to je very nice, brate, very, very nice. Ali opet kažem, najveći problem je sađenje krumpira i skidanje tih stabljika. Ovo je bukvalno najlakši proces, zato što baš imamo ovu mašinu, ali da ne imamo, brate, to je bilo katastrofa. Dobro, naravno, opet kažem, može biti i bolja cena, može biti i 700, ili ne može 700, može koliko bude... 642. Često je onako dosta bolja cena, ne možemo da lažemo. Ali opet ono, nije mi to neka velika razlika trenutačno. Više bi da vratimo pare uložene u ovo čudo odmah, nego da ja ni nemo ni da ostimo sam krompir, jel? Znači tamo smo sve počistili, ostalo nam je samo ovaj ovdje deo. Mislim samo ima i ovdje još da se radi, ali izgleda da će da bude tačno, znači, 3 prikolice. Evo ga, imamo... Za još jednu prikolicu. Znači, 3 prikolice od ove dvije njive i ovo nešto malo što će dostane. Ovo malo što ostane, to realno mogu da prodam i direktno iz ovog čuda. Da se ne cijemo sa traktorom bez veze. Ali to ćemo onda probamo odmah. Znači, prvo ćemo otići s ovim čudom, pa onda sa traktorom. Ono što ima bez veze, ono da kipam 44 tone, kad će mi ostati svakako, jel te, malo. I to bi trebalo da bude to. Znači, koliko imamo 47 tona. I sad ovo da se proda, nadam se da ćemo moći da uđemo tamo. Ulazimo, ali jedva da ima da li ćemo moći da prodamo ovdje. Direkt, što se kaže. Može. Bome ovo brzo ekipa, čovječe. 24.000. A sada ovo čudo možemo da ostavimo lagano. A gdje da ga ostavimo, brate? Ajde da probamo da ga ostavimo tamo na onu novu garažu. Moram samo da sklonim ovo odavde, ne vidim apsolutno ništa. Evo nas, da vidimo sada da li staje ovo čudo. Staje, bre, čoveč. Ne moš verovat. Mislim, nestaje celo, naravno. Nisam ni očekivao da će celo da stane, ali prekriveno je, znači sa krovom, to mi je dosta bitno.
Tako da, ovo je very, very nice. Naravno, nećemo moći da podignemo, ali ono, na kraju krajeva možemo da stavimo i ovdje strane. Neće to biti neki veliki, da kažemo, problem. A sad, ajde da ostavimo i ovo, to jest da prodamo. Znači, eto, da kažemo, 3,5 prikolice da smo imali cca. I prodat ćemo tu na pijaci, jer je ono tamo gore zbagano. Ne bi baš da mi ode prikolica u nebesa. Mislim, zbagano nije zbagano, nego je mali, dosta onako nizak krov. Prevelika je ova, kada se podigne prikolica za onaj tamo objekat. I evo ga, prodano. 69.000. Skoro 70. 69.954, znači skoro 70 sumića. Znači od dve njive. Mislim da je to vrlo korektna zarada, šta više odlična je. Tako da mislim da će ova mašina vrlo lepo da nam se isplati. I, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste mi uživali. Ako jesu, ostavite like, subscribe i notifikacije. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!